Nadam se se čujemo i vidimo. Pozdrav! Ćao moje dragle lepotice. Ovako, ovaj video je totalno, znači, nepripremljen, neplaniran. Ovo je apsolutno neplaniran. Ali hoću da snimim zato što se sada osjećam, a kako se osjećam i hoću to da podelim sa vama i nemam pojma. Uglavnom, onako sam malo još uvek u nekom, onako sam uznemirena i pod nekim emocijama. Mislim, nisam sad, strašno ću umreti, to naravno, ok. Ali, jutro se vraćamo sa treninga i, i tu kod nas na ćošku, kod matice, idemo i sad, ono, ide flaper, kala, Ivan i ja, nosimo sve flaše, onako mokri, znači katastrofa napolju, plus 300.000 stepeni, već ono, ujutru rano. I ja samo pogledam, znači, bukvalno taj trenutak samo pogledam desno i na prilaz, znači na pešačkom prilazu, neka limuzina, neki Audi, šta je, nemam pojma, tako neka kola, udara ženu, žena pada, ali onako udarac, ne ono kao, ono gurneš nekog pa padne, nego pada ono noge u vis, znači pada, kao pijun. Znači, ono vreme je stalo, bukvalno u tom momentu. I u tom momentu Ivan, znači ja nisam ni skontala. I u tom momentu Ivan prepozna ženu, znači to je naša komšinica, draga, draga, jedna divna, divna duša, jedna divna žena, ono svo moguće poštovanje ovog sveta prema njoj. Znači, ja vam ne mogu objasniti, znači ja sam se ocekla tu, bacim flašu, trčim, rekao ja, frka. Uglavnom, na kraju krajeva ispalo sve okej. I nije neka strašna povreda i to. Hvala Bogu, hvala Bogu. I dečko koji je udario je bio dovoljno okej da stane, da izađe, znači da zvao je odmah i policiju i urgentno, hitnu pomoć. Uglavnom, poenta ove priče, sad što hoću podeliti sa vama, jeste sledeće. Molim vas, devojke, znači, znam da je napolju toplo, znam da je plus 300 stepeni, da smo svi jako ono nervozni i dehidrirani i katastrofa je. Molim vas, znači, ljudi, polako, samo polako, ne brže od života, molim vas, znači, nema razloga, znači, da sebi napravite sranje, da iskomplikujete sebi život, da povredite nekog drugog, da utičete negativno na tuđ život, znači, molim vas, znači, please, please, please. Jako, znači, ne znam, strašno nešto. I moju mamu je pretprošle godine, znači isto tako u ovu neku vrućinu je udarila isto jedna devojka automobilom na pešačkom prilazu, znači moju leci. I to je bilo strašno, onako, naravno nije bilo ništa ozbiljno i to, ali je, isto tako je bila, pala je i mogla je, možda, znači mogla je svašta se desi, jel? Nebitno, nije to poenta. Ali ta devojka je posle bila ono katastrofa i pogubljena i nije znala šta i kako, ali je žurila, žurila je negde da stigne. Znači to hoću vam kažem, molim vas, stanite, razmislite polako samo. Ovaj dečko koji je danas udario moju komšinicu, znači je drugi dan tek vozi. I vozi službena kola, znači pretpostavljam na nekom poslu, znači pretpostavljam da će imati žešća sranja zbog toga. I napravio je sad, mislim, ono, jako mi je žao, žao mi je zbog svega. Tako da hoću da kažem jednostavno, postoje stvari u životu koje ne treba da požurujemo i ne treba da se stresiramo. Nek čeka ceo Božji svet, nebitno, znači nebitno. Ništa nije bitnije od toga da smo zdravi, da je sve okej, da ne primimo sebi takve, šta će ti tu život? Život je ovako dovoljno težak i komplikovan, nego da sad sebi praviš još neko dodatno sranje i da ono, ne znam, strašno nešto. Tako da, devojke, molim vas, nije bitno da li ste vozači, da li niste, pijte vode na ovu vrućinčugu, stanite polako, razmislite, znači nemojte gledati u mobil ni u zvezde kad prelazite, znači, ozbiljno, molim vas, polako, budite prisutni u sadašnjem trenutku, budite tu, da budete svesni šta je oko vas i šta se dešava. Morala sam ovo da podelim sad sa vama, stvarno, Jako sam srećna što je sve ispalo ok
I ove, evo, bukvalno malo pre mi javlja Ivan da su ove, joj pregledali, da su je snimili, da nije ništa napisalo i da je sve okej. Ove, i da je sve ispalo na dobro. Tako da, ljubim vas, devojke, obožava vas vina i samo polako, keep it calm, keep it safe. Vidimo se. Ćao.